dumme Boss. Frankfurt am Main, here we come. Take one. No, približavo se frankfurtskom sajmu i dakle sve je užasno obeleženo. On ima da gleda. Što je došlo? Samo da bude jasno, nismo mi namerno parkirali na ovaj... na Livadi, nego to ovde običaj kada je frankfurtski sajam u pitanju, dakle mora se parkirati na Livadi, Repstock, i onda se tamo, jedan ga šatl tamo, postoje autobusi koji voze, dakle, na sajam. Ne, ali imate plus plus? Očitajte vašu kartu. Počelo je. Ovde u hali broj 6 Frankfurtskog sajma, dakle ovde su, što bi rekli, komponent naši i pratenca industrije. Dakle, ovde se nalaze gumari,
zatim plastičari, a boga mi ovi što sklapaju automobile, evo pogledajte ovde. Zaista, zaista, kad vam kažem. Naravno da je sve propisno obeleženo, i ne samo da je obeleženo, nego je i ovim putem, ne mogu ja to sam, propisno zabeleženo. Božje imperialističko zvali su me zmravusom i ja sam rešio da im prodam i oni su im prodao ovaj moj pullman koji su se vozili širom naše sečine fašističke republike Jugoslavije. A ovaj se vozio na Brijunima. Savezu. Kad će to da se deli? Evo, ovo je Maserati Levante. A među zainteresovanim kupcima prepoznali smo i jednog poznatog lika, Albert Einstein lično. Evo, objašnjamo kao E jednako MC na kvadrat, znači to kad staviš gore i onda, posle kad staviš ovo desno, uključiš i on sam ide, čoveč. Da, vidi se. Znači, kao da leti, znači, digneš ga ovako i kao da leti. Vidi koliki dron, Maraše.
bolje Fiat. Često se nastavlja. Ja nas u Regensburgu. Ajde opet. Turci, da.